Baličić jedan je od najtraženijih i najangažovanijih pevača na slavljima i veseljima, kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu. Traje skoro 5 decenija, pa nas ne čudi što ima zlatnu kuću. Pitali smo Baličića koliko bakšiša je uložio u vilu. Ja stvarno ne znam, majke mi moje, veruj mi. Kako ja kažem, na ženi je kuća. Ona to sve, znači, ništa ja, volim ja da uživam, normalno volim ja što znam u stvari što je lepo, što je dobro, kvalitetno, da. Ali sve to ona, tako, pa ne bih ja da se hvalim sad oko kuće i šta ti ja znam. To je sasvim normalno, jer ja sam već ne sradim 50 godina, tako da... Nije to ništa slučajno. Pevač Darko Lazić karijeru je gradio na Ljubinim pesmama. Međutim, uvredio je Aličića tvrdnjom da je sujetan stariji kolega. Zanimalo nas je da li je Ljuba oprostio Laziću teške reči. Pa nisam ja sujetan, ja Darka volim. Volim ga, dobar je pevač. Nego, verovatno, dečko ima neke svoje... Otkud znam, možda mu i slava udarala u glavu. Nema šta da mu opraštam, nego možda on ima neke, šta ja znam, možda mu neko lažno pričao za mene u blizi njega, tako da mi pričamo i danas dan, šta. Aličić nam je otkrio da je ponudio pesmu i saradnju pevačici Aleksandri Bursać, jer smatra da joj treba hit. Međutim, ona ga nikada nije pozvala. Ne same, znate šta ovako, Aleksandra Bursać je mnogo dobar pevač, odličan pevač. Ali nikako da naleti na neku dobru pesmu, da bude hit. Ali ja sam joj rekao za jednu pesmu da imam i da bih joj dao. I rekao, javi se, znaš, javi se pa se dogovorimo i da, znaš, da čuješ i to. Međutim, ona se devojka uopšte ne javlja. Mislim, nema problema šta ima tu. Mnogi pevači narodne muzike su se isprobali u modernom zvuku i snimali pesme sa reperima. Interesovalo nas je da li bi se Ljuba priklonio tom trendu i kako mu se dopada popularna muzika. To moja muzika nije. Znaš šta je moja muzika? Ipak sam ja čovjek koji je počeo sa srpskim dvojkama. Evo već je 8. dan, lako je tebi druže. Ne zovi me druže stari, šta ti ja znam, dosta. Tako da ne nabraji, ima ih dosta. Ja ne bežim od svog stila uopšte. Ja nisam pobegao od svog stila. Znači ja snimam, imam ja i ove normalno, ove novo komponovane koje su, ali ipak biram tekstove, biram i muzika nekako da... I nisam pogrešio normalno, da... Moja publika zna što ja volim i oni to oni to cene i poštuju. Pa ne bih trajao koliko traje. Da nemam tih pesma stvarno. A sada ja snimam kako skaren, trla baba, landa je prođe dan i šta sam ja to snimio? Ništa.